Ministar Gašić je bio u Kruševcu i pošao u Beograd kada je čuo da se helikopter izgubio. Ja sam bio s njim na vezi dok je on tražio helikopter zajedno sa svim našim službama. Ali sam rekao da je bio u Kruševcu za ono kada ste vi govorili da je on čekao da se slika na aerodromu. Za to vreme sam govorio, ali me niste pažljivo slušali ili niste želeli da čujete, već vam se svidelo ono što niste mogli da čujete. A tu ste vi da mislite, ja nisam te pameti da ja mogu da mislim, ja sam tu da vidim šta će kažu nadležni organi. Ali vam se zaista divim, ja takvu mržnju nisam video i čestitam na tome. Biće onaj ko je kriv, odgovaraće, a ja ću prvi da budem. Znam da bi vas to najviše radovalo i nemojte da brinete, ne bežim nigde kao što vidite. Imate li još neko pitanje? Mislim da je tužilaštvo dobilo izveštaj. Ja nisam tužilac i pravo da vam kažem, čekam samo da vidim ko treba da odgovara, kako kažu, za mete uslove, a ko treba da odgovara za ne znam kakve još uslove, a sve u svemu, evo ja odgovaram, tako da nemam problem nikakav. Ali mnogim ljudima, nažalost, ta mržnja neće biti od velike koristi. A da ni sami ne znam ni šta, više ljudi ne znam ni šta da vam kažu, ni šta da vas pitaju. Samo je važno da imamo nešto da nekoga negde mrzimo. Šta ćete? Takva je Srbija. Ali nije većinska sreća.